do kraja prvenstva prve lige Srbije Radnički ima još dve utakmice. Beli se nisu predali. Kako ističe trener Perišić, potreban im je dobar rezultat da vrate poštovanje posle razočaravajuće partije protiv Jagodine. To si im rekao, momci, sad nema bežanja. Mora, trpimo kritike, svi su zaboravili i trajali Kolubaru i Loznicu. To pričam za one utakmice što sam ja ovde, ali ja sad njima šta hoću, ja prvi šta hoću, hoću vratimo respekt i poštovanje, a to već možemo sutra da dobijemo s utakmicom u Pančevu i kažem, ko se bavio sportom, to je to, od utakmice do utakmice nas ljudi analiziraju, ali za onakav odnos moramo trpimo kritiku, ali kad imamo pravi odnos i kad se izgubi utakmice, ja mislim da to i jeste suština da nama niko ništa ne može da kaže. Sutrašnji protivnik Železničar iz Pančeva je dobra ekipa sa iskusnim trenerom. Protiv Radničkog traže bodove spasa. Perišić veruje u svoje igrače, iako im sigurno nije lako u ovim trenucima. Opet sam bio i posle s njima i celu nedelju ih gledam. Nije ni njima lako. Ali evo, imamo sutra novi test, u sredu imamo poslednju utakmicu, mi se spremamo kao da smo u gornjem delu tabele, daleko od toga da na treninzima sve predato, to možete se uveriti, da se raspitate. Svaki trening se radi maksimalno ozbiljno, oni daju poslednje o tome energije, s obzirom da je kraj sezone i oni tu najviše trpe. Jer i njima bi značili dobri rezultati, što zbog plata, što zbog premija, što zbog pritiska. I na kraju kraja meni je prva obaveza da ih sad podignem i već su oni stvari podigli, to su ozbiljni ljudi. I oni moraju da preuzmu odgovornost kao što ja preuzijam. Ja opet ću kažem, jedva čekam sutra utakmicu. Evo baš da vidimo koliko su mi jaki, kako god to vama zvučalo, baš da vidimo, ovo su sve testovi, neću odustati, ja se nadam da neće ni oni, da mi 90 minuta budemo radnički svi zajedno, znam i šta ću im reći i kako ćemo probati da dođemo do toga, da li ćemo uspjeti, da li nećemo. Meč u Pančevu sigurno propušta iskusni štoper Bojan Dojkić. Neće igrati Dojkić, on je suspendovan zbog 4. žutog kartona i Fića Tolić je pod znakom pitanja i Apostolović, nažalost, juče imao distorziju zgloba, ne znamo da li će moći da igra. Pokušat će danas na treningu, eto, on i Apostolović su pod znakom pitanja, ali Aleksa se vratio u trenažni proces, tako da je to dobra stvar i opet kažem, to što imamo, imamo. Utakmica Železničar Radnički Pirot igra se u Pančevu sutra od 17 sati.